Beži, evo ga kum. Kum pad. Jesam. Ovog prvog? Jok, pa nisam. Njega si trebala. Vig. Beži, beži, beži! Oho. Jo, pazi što mene teru da ne bijem nos u sve. Gasi to leba. Evo, aj ti ubi kume sve. Ko je? Napio se breki meč kad se napio bre. Ja sam mu lepo rekao siđe sve ovo. Gasi to kad te molim. Gasi to! Pa si vrlo luda.